U oštroj konkurenciji kompanija Medius svoj opstanak vidi u dobrim poslovnim odnosima sa snabdevačima, stalnom ulaganju u proširenje, pa će uskoro biti otvorena dva nova marketa u Staroj Pazovi, jedan u Ugrinovcima. Naredne godine uplanuje savremeni market u centru Nove Pazove umjesto sadašnjeg koji je u zakupu. Objekat za pripremu i preradu mesa za neki dan bi trebalo da počne s radom, a u razvojnoj politici Medius ne zaboravlja one od kojih zavisi kvalitet usluge, oni koji donose pazare, a to su radnici. U novembru 2013. godine je osnovano udruženje radnika, odnosno radnički fond, koji je u početku bio vredan između 30 i 40 hiljada evra, a iz koga radnici mogu da uzimaju beskamatne pozajmice u visini dve plate i da taj novac vrate u toku godine. Gde je danas taj fond? Mi smo, osnivajući taj fond u kombinaciji firma i radnici, na početku osnivanja tog fonda imali negde oko 100 ljudi je pristupilo tom fondu. Mi smo tad krenuli sa, eto, malo skromnijem, ne znam, do 50.000, do 75.000 smo davali pozajmicu na neki 12 meseci. Mi smo umeđu vremenu taj fond na neki način razvili. Trenutno fond raspolaže negde sa nekih 7 miliona dinara, to je negde oko 60.000 eura. Fondu je umeđu vremenu pristupilo još novih 50-60 radnika i to svi koji ispunjaju određene uslove pristupaju fondu. Ono što je unapređenje u smislu da, recimo, ljudi koji nemaju već zasnovan stalni odnos, a početnici su, a dobri su radnici, a imaju, a svi, hvala Bogu, imamo potrebe za novcem, oni mogu da pozajme 50.000 dinara na godinu dana. Sljedeća je skala do 100.000 i najveća je skala da ljudi mogu na 24 mjeseca da pozajme 150.000. Naravno, to je beskamatno. Proverili smo šta kažu korisnici ovih sredstava. Ja sam prezadovoljna. Na prvom mjestu uzela sam, odmah sam se učlanila. Znala sam da je to dobra stvar. Podigla sam novac, kupila sebi nešto bele tehnike i inače nikako ne bi mogla drugačije nego ovako. Od plate se odbija mesečno, to se ni ne oseti, 12 mjeseci je dug vremenski period, ja sam zadovoljna, prezadovoljna sam. I Ljiljana Krunić, marketing menadžer, ima dobra iskustva sa udruženjem radnika. Ja sam koristila i naravno čim budem isplatila koristit ću i dalje. Mislim da su ljudi jako zadovoljni. Koleginica rekla u prethodnom razvoju da se limit povećava, rok se produžava, što je jako povoljno za sve radnike koji su. Mislim da je to u ovim vremenima, kada je situacija u državi takva kakva jeste, vidite koliko se zatvaraju firme i tako dalje, mislim da je to nešto jako pozitivno i da je veliki stimul za sve zaposlene u Mediusu. U trenutku kada banke odobravaju minuse uz kamatu do 30%, ovo je veliko olakšanje za radnike. Međutim, ovdje funkcioniše još jedan oblik uzajamne solidarnosti. Uplaćujemo po 200 dinara u određeni fond da bi, eto, u slučaju smrti užeg člana porodice ljudi mogli dobiti neki 40.000 dinara bespovratnih sredstava. Ali ni to nije sve. Sada pripremamo jedan novi projekat, ono što bi bio interes radnika, jeste da ćemo omogućiti svim zaposlenim radnicima, sad se radi jedna nova kartica za naše radnike, da radnici jednom ili dva puta u mjesec dana mogu da obave snabdevanje u našim marketima pod najpovoljnijim mogućnostima do nivoa da cene budu ogoljene do nivoa nabavnih cena. Samo zadovoljan radnik je garant uspešnog poslovanja, kaže Krunić. Ako je radnik poštovan, bit će i kupac. Medius investira svoj, ali i novac banaka. U proseku dnevno 14.000 kupaca pazari u Mediusovim prodavnicama, a ruka saradnje pružena je malim porodičnim firmama koje se bave proizvodnjom hrane.